Lazar ima 4 godine i ovog jutra je došao kod doktora, a u stvari gleda film. Ti se sviđa? Mhm. Pa koji je to crtani film? Beni Hori. Pa jel ti baš voliš taj crtač? Da. Pa sad nije tako strašno kad se ide kod doktora? Pa nije. Volim da gledam crtače. Sudeći po raspoloženju ovo dvoje dece, izgleda da je ovaj mini bioskop pun pogodak. Mislim da će mališanima, kao i ovoj dečici koje su danas ovde, biti mnogo lepše i prijatnije. Uvek u podsvesti negde postoji strah od dolaska kod lekara. A na ovaj način, ja se nadam, ne samo mališani, nego i njihovi roditelji i dolaziće i bit će mnogo srećni i raspoloženi u domu zdravlja. Zdravo, deca. Dobrodošli u dom zdravlja. Ja sam doktor Zdravko. Gledat ćemo puno crtača, ići ćemo u moju ordinaciju i naučit ćemo čemu sve služe instrumenti koje ja tamo imam. Hajde da vidimo. Meni je veliko zadovoljstvo što danas ovde otvaramo prvi u nizu od 7 dečijih bioskopa koji su posebno osmišljeni da na edukativan i zabavan način približe deci neke pojmove iz medicine, da ih upoznaju sa nekim informacijama o zdravlju i pre svega da ublaže njihov strah od odlaska kod lekara. U narednih nekoliko dana dečiji bioskopi bit će otvoreni u Institutu za majku i dete, Dečijoj univerzitetskoj klinici u Beogradu, u domovima zdravlja u Žarkovu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu.